Samim time što meni je očigledno teško na ovaj dan, pokazuje da je meni stavio normalno. Zato kaže, date trubace, dajte ovde, dajte! I veliku tortu! Dajte, pet godina boljena, a sada... Sada ostavljena, Marina Živković. Da, to je divna pesma. Pevaćena Marijana. Za obeležavanje ljubavi, divna pesma za obeležavanje ljubavi. Dobro, nemoj sad da plačeš, ajde. Božavam se. Šta ti je? Ja smatram tebe da si ti jaka. Nisam tebe što prije ovo kao da si jaka. Ne plaće. I majke mi, ja bi se baš smrdala da sam na tvojom mestu. Kad je sve već to tako. Ne, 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 sto. Da si mi napravi neki poklon i... Volite uvo. Da vidiš šta će. Alo, pa mene boli uvo. Kaže, zavisi, ja kažem, hoćeš primiti poklon.